Da problem. Ajde, ma ajde da malo. Taman da izađem i večeras ranije malo. Taman da se viđam s tim devojkama na kvarno. Pošto moram vas da isfoliram da bi mogao da se vidim sa njima, pošto nemam ceo dan i celu noć posle. Aj sad šta je? Ne nerviram se ja, opuštam. Ajde pričajte, ajde. Šta je sad? Šta je sad problem? Šta vam je sad problem? Ne topkate, ne bacate ništa, ne igrate ništa, kenjate samo tu i svađate se. Ajde objasnite. Jer hoćete sve da vas popalo? Hoćete sad stvarno da me nervirate, da hoćete da vas sve ja lepo? Da vas ja sve lepo, kad vidim ko me nervira, da ću sve, da sve ovaj vas banujem. Da lepo imam 100 ljudi i budem miran s vama. Znaš šta ja mislim, mamlaze, da bacaju se. Sutra u novinama, Zvezdan traži od svoje podrške, nisu mi podrška porodica. Onda bar napišite kako treba. Od svoje porodice ne traži da, kako se zove, da mu bace ovaj družu. Šta što se ljutim? Šta što se ljutim? Šta ćeš da uradiš tim? Šta? A? Nema da me zoveš, pusti Tošićka, nema veze. Šta? I? Ujeba. Ajde. I ovako je Zvezdan sve tražio od podrške svoje i ne znam šta. Šta ima veze, kakve veze? Ma ne mora niko da bude uz mene. Evo sad kažem, ne mora niko da bude uz mene. Šta je problem? Šta vam je problem? Šta vam je problem s podobe ljudske? Ajde. Šta vam je problem? Šta vam je problem više? Evo. Ništa vam ne valja. Ću da kažem još jednom, ništa mi ne... Moja podrška meni ništa ne baca. Evo, moja podrška mi ništa ne baca. Da, spodobe ljudske, da. Da. Spodobe teške, spodobe ljudske, koji ste ovdje došli da kenjate i da napišete nešto loše o nekome. Kako se ne zapitate ko ste i šta ste vi? Spodobe ljudske, evo ja vam kažem da ste vi spodobe ljudske. Uđete kod nekog pratite koga mrzite i onda pišete gluposti. Pa šta ste vi onda, majke? Gdje si nasere, brate moj? Šta može budete vi? Nego teške spodobe ljudske. Sam vama nešto uradio u životu. Onome ko sam uradio, žao mi je, stvarno. A te mi je danesu, sam vama nešto uradio u životu. Pa ćeš ti da napišeš nešto. Mamlazi jedni. Zvezdan Slavnić od izlaska iz Zadruge 6 zarađuje preko društvenih mreža, najviše na TikToku, gde mu tokom live-ova podrška šalje novac preko poklona. U posljednje vreme je ovo opalo, pa je Slavnić doživao slom tokom uključenja uživo i počeo da peni na svoju podršku i da ih vređa, a sve zbog toga što mu ne šalju dovoljno novca. Šta je problem? Hajde, taman i da izađem ranije malo da se viđem sa tim devojkama na kvarno, pošto moram vas da isfoliram da bih se video sa njima. Hajde sad, šta je problem? Šta vam je sad problem? Ne tapkate, ne bacate ništa. Kenjate samo tu i svađate se. Hoćete sve da vas banujem, da lepo imam 100 ljudi, a sutra u novinama Zvezdan traži od svoje podrške. Pobesnao je Slavnić pa nastavio. Ne tražimo od podrške, mi smo porodica. Napišite kako treba. Šta vam je problem s podobe ljudske? Teške spodobe. Moja podrška mi ništa ne baca. Zapitajte se šta ste vi. Uđite kod nekoga i pišete gluposti, spodobe teške. Jesam vama nešto uradio u životu, mamlazi jedni, govorio je besno Zvezdan. Slavnića su osudili u komentarima zbog ponašanja prema fanovima, zbog čega je on dodatno pobesneo. Mnogi su mu natrljali na nos da je podršku imao samo dok je bio u vezi s Anđelom Đuričić, kao i da je počeo da je gubi kad je raskinuo sa njom. Beda ljudska, ovo je odvratno, užas, bili su samo neki od komentara.